Šalom i dobrodošli na Via Rafta Izrael, jevrijska fraza koja znači voli Izrael. Nadamo se da ćete ostati sa nama narednih 30 minuta dok naš učitelj, dr. Baruh, deli svoje ekspozicijno naučavanje iz Biblije. Dr. Baruh je glavni profesor na Zera Avram institutu baziran u Израел. Iako su svi kursevi poučavani na jevrijskom jeziku, doktor Baruh je srećan što ovu nedeljnu lekciju može da podeli sa vama na vašem jeziku. Da bi saznali više o našem radu, posetite nas na naš sajt loveisrael.org. Da, jedna reč loveisrael.org. A sada, evo doktora Baruha sa današnjom lekcijom. Biblija je vrlo jasna, Bog se ne menja. Reč Božje nas uči da je On isti juče, danas i zauvek. I zato što se Bog ne menja, njegova reč je pouzdana. Zavete koje On uspodstavlja, On će održati i ispunit će, a posebno sa njegovim izabranim narodom, jevreskim narodom. Prošle nedelje započeli smo proučavanje vrlo važne parabole, poznate kao e, parabola o radnicima vinograda. Spomenuo sam vam da mnogi ljudi ovo danas vide, posebno je relevantno danas i koriste ovaj odlomak kao način da kažu da je Bog završio sa jevrijskim narodom, da zemlja Izrael nije važna i da ovaj savez je poništen i prazan. Razgovarali smo o tome da su sklonosti imali pojedinci koji su duhovno nazvani antisemitski, među njima postoji prednost da se koristi odlomak iz Mateja, I mi smo u knjizi o, o Marku, sad se nalazimo, a ovaj paralelni odlomak iz Mateja zbog dodatnog stiha za kojeg oni tvrde da je dokaz da je Bog završio sa jevrajskim narodom u skladu sa onim što je imao obećao tako davno. Dakle, uz to rečeno, pogledajte sa mnom taj odlomak pre nego što se vratimo na Evanđelje po Marku. Pogledajmo Evanđelje po Mateju 21, 43. Evanđelje po Mateju 21, a stih 43, ista parabola. Ali postoji nekoliko dodatnih stihova. A ovi stihovi nisu uh, oslikali sliku koju bi ti duhovno-antisemitski ljudi željeli da zaključimo, već sasvim drugačiju sliku. 43. stih kaže, Zbog ovoga ili na račun ovoga ko govori, Mesija, na koji račun? Pa cijela ova parabola, ali posebno ono što je Mesija citirao na kraju ove parabole. Ovaj je odlomak iz knjige uh, Psalma 118, gde on kaže kamen koji su graditelji odbacili. Sad nema rasprave među uh, poznatim rabijskim uh, učenjacima, hrišćanskim učenjacima i ljudima koji su liberalni, takođe i konzervativni u svojim teološkim uverenjima, svi se slažu da se ovaj odlomak u kome se kaže graditelji su odbacili kamen, graditelji su vođstvo Izrela. Ali tokom istorije, Ne, ne tokom istorije, nego tokom mesijenog vremena. Zato pogledajmo ponovo, piše nešto drugo. Zbog ovoga kažemo. Sad opet ovde moramo biti vrlo precizni veoma je pogrešno, to jest grešno, da sve ljude stavimo u jedno i da kažemo ova osoba ili ovih nekolik pojedinica su učinili to, a onda su zbog toga svi krivi, mi se ne ponašamo tako. To je pogrešno. A šta mi ovde vidimo? Pa Mesija kaže, zbog ovoga, kažem vam, i prvo što moramo da uradimo je da pitamo kome. On to govori. A da bismo odgovorili na to pitanje, vrlo jednostavno moramo da se spustimo na 45. stih i nesumnjivo imamo pravi odgovor. I čuvši, ko je ovo čuo? Prvo sveštenici i fariseji. Sad, svi prvo sveštenici, možemo li povezati sve fariseje? Odgovori ne, ne možemo. Zašto? Pa u delima apostolskih, delima šest, 7, tamo stoji da je veliki član sveštenika došlo do vere. Isto tako u knjizi Dela apostolska 15. glava 5. stih, tokom proučavanja u Jerusalimskom saboru, znamo da su bili i fariseji. Mnogi fariseji koji su takođe bili vernici da je Ješua bio Mesija imali su i nekih teoloških problema, ali bili su vernici da je Šua Mesija. I takođe moramo uh, nečega da se setimo. U ovom odlomku nam govori da su ovi pojedinci kojima Mesija govorio o ovu parabolu, kad su to čuli, šta smo naučili prošle nedelje? U 12. stihu Evanđelja po Marka, da su 12. 12. poglavlje da su želeli da uhvate Mesiju u nameri da ga uhvate i ubiju. Ali zbog straha od gomile i dozvolite mi da vas pitam, koja je bila ova gomila ljudi? Bili su jevreji. Dakle, kako saznajemo, nema apsolutno nikakvog smisla reći da se ovaj odlomak može koristiti da se kaže da je Bog zamenio jevrejski narod, kada se uh, velika većina jevrejskog naroda koja je uh, bila tamo prisutna tog dana složila sa Mesijom. Oni su se priklonili njegovoj interpretaciji, njegovim rečima. U to vreme su bili njegovi sledbenici. I reći da je taj incident zbog uh, manjine tih pojedinaca, tih prvosveštenika, fariseja, pa jednostavno to je pogrešno. Sad pogledajmo ponovno 43. stih. Na račun ovog Mesija koji govori, kaže vam da će carstvo Božije biti uzeto od vas ili iskorenjen od vas. Ovi duhovno-antisemitski pojedinci kažu, eto, vi, misleći na jevrijski narod, ali nemoguće je doći do tog zaključka. Govori o farisejima i prvosveštenicima. Sve svima ne. Ne, onima koji su bili tamo tog dana. Da bi proširio dalje od toga je nepravedno. Netačno je označavati sve ljude za grehe nekolicine. Drugo, drugo, ako nastavimo da čitamo, vidimo da on ne govori o ulozi ili pozivu. Kontekst koji je sada u 43. stihu je carstvo Božije. I vrlo je jasno da bismo mogli da nastavimo da čitamo u istom odlomku Mateog Evanđelja 21 o kamenu koje, koji je Mesija i onima koji se spotaknu na njega. Ko su to? Jevrijski narod. Svi ljudi. Svako ko odbije Mesiju neće imati učešća ili udela u Carstvu Božijem. Ko je, pa primetite šta on kaže, Ponovo, isti stih 43 kaže, zbog toga vam kažem da će carstvo Božje biti iskorenjeno, uzeto od vas i dato, šta kaže vaša Biblija, nacijama. Sad je vrlo uh, zanimljivo ta reč. Sada je Novi Zavet napisan na grčko, ali takođe znamo da se, vraćajući u četvrti vek, pre Nove ere, postojao i grčki prevod Tore. I mi to zovemo septuaginta. A ova reč koju prevodimo kao narod, doslovno, je grčka reč za ono što bismo nazvali narod. Prvo se pojavljuje u uh, prvoj knjizi Mojsijevoj postanka i često se prevodi kao nacija. Ali se pojavljuje u uh, postanju u 12. pogledu drugi stih zašto je to značajno. Jer tamo Bog sklapa savez sa Avramom i kaže Avramu da će od njega napraviti velikog e, goja, goj. Danas često čujemo izraz goj koji mislimo na pagane, ali izraz goj jednostavno znači narod u ovom kontekstu. Narod koji je poput Avrama, koji ima duhovnu vezu sa njim, a to je vera. Postoji svojstveni odnos između vere i carstva. Dakle, on kaže u ovom odlomku da će carstvo Božije biti iščupano, iskorenjeno, ne govori o tome da ćete izgubiti svoje spasenje, već o tome, iako je postojao poziv da jevrijski narod bude deo carstva, da bude narod koji je proglasio carstvo, koji je demonstrirao carstvo, ne znači da su spašeni. To je bio poziv. Ali zapravo će taj ulazak u carstvo biti na onima koji su šta? koji su veliki goj, to, to su zapravo ljudi poput Avrama koji hodaju u veri. Kako znamo da oni hodaju po veri? Pa zapazite šta kaže na kraju. Oni koji, koji daju plodove, proizvode plod carstva. Ne možete roditi plod carstva osim ako niste vernici carstva. I kralj tog царства, тоа е, то е Месија. Дакле, врло е је едноставно оно што говори. Сад кренемо дали, погледнеме други одломак из писма. У стиху 45 пише, и ми смо на тоа алудирали и каже и слушајќи кој е тоа чуо, прво свештеници фарисеи. И ова парабола парабола знале се да се ради о нима. da o njima je govorio, dakle, to se ne tiče jevrijskog naroda samo tada. Vratimo se sada našem odlomku iz knjige Evanđelja po Marku, 12. poglavlje. Odmah nakon onog stiha koji kaže hteli su da ga uhvate, a implikacija zapravo da ga ubiju, u smrte. Ali zbog straha od gomile u tom trenutku nisu učinili ništa. Ali ne kaže da su prestali da rade bilo šta. 13. stih i poslaše k njemu ko? Pa ovi pojedinci. Sad je zanimljivo jer u knjizi o Marku uh, u svom izveštaju nije rečeno ko su bili ti ljudi. Samo da su oni sa kojima je Mesija razgovarao, to je s kojima je govorio ovu parabolu. I zato što su osuđeni, zato što uh, nisu pali pod ubeđenjem i pokajali se, ali to uverenje zapravo donelo bez šta su oni učinili. 13. stih poslaše mu neke fariseje i, i herodijane. Sad smo već pomenuli mnogo o farisejima. Fariseji su bili verska stranka. Zapamtite, u Izraelu nije bilo razdvajanje između hrama i države. Sve je bilo povezano. Jer je carstvo, to jest jer je versko pravo uređivalo i društvene norme socijalnog prava. Ali postojala je druga grupa ljudi koji su nazvani herodijani i oni su bili stranka, ali ne verska, već isključivo politička. I njihovo ime zapravo sve govori. Bili su pristalice cara Iroda. Sad sedite se ko je, Irod, uh, je Iroda stavio na vlast. Rimska vlada. A razgovaramo malo hrim, o rimskoj vladi. Sad kad su došli i zauzeli oni, uh, kad su zauzeli zemlju, narodze uh, govorili, su na ovaj način. Rekli su, Obezbedit ćemo vam sigurnost. Ako bi bilo ko drugi želeo da pobedi, da osvoji vas, bit ćemo ovde kako bismo osigurali sto ne dogodi. Drugo, rekli su, proširit ćemo puteve, trgovinu, uradit ćemo mnoge stvari, ali time ćete vi morati da plaćate porez. Sad niko ne želi da plaća porez, visoki porez koji su rimljeni na metali jevrijskom narodu pa, pošto su osvojili jevrijski narod, vladali su zemljom protiv Božjih namera šta se dešava. Očigledno je postojalo veliko neprijateljstvo jevrijskog naroda prema rimskom carstvu, posebno u pogledu poreza. Ako plaćate porez, imali ste veliku slobodu da živite svoj život onako kako ste želeli, sve dok niste ometali ili sprečili rimsku vlast u toj zemlji. Pa šta se dešava? E, oni su želeli da ga uhvate u 12. stihu, ali zbog straha nisu. Dakle, prvo ne uspete, pokušate, onda pokušate ponovo. I to su učinili kada su poslali određene fariseje, veoma važne prema komentatorima, i neke iz stranke Herodijanaca koji su bili odani Herodu, to jest Irodu i Rimskom carstvu. U 13. stihu se kaže da su to učinili da bi ga uhvatili u reči, to jest da bi ga zarobili u govoru kako bi šta da će biti marginalizovan, da bude deskredet, deskredetovan među njegovim narodom ili možda uhapšen i ubijen, e, da ga uhvate kako govori protiv vremljana. 14. stih kaže, i kada su došli, rekošemo, I evo grupe ljudi koji koju čine fariseji i herodijanci i oni dolaze Mesiji i kažu mu, učitelju. I taj izraz je jedna od velike časti. To je ono što bismo mogli reći laskava reč. Sad nisu oni mislili ozbiljno, već su pokušavali da ga ulove, pa kažu, pogledajte po ono 14. stih. Učitelju, mi znamo da si istinni, da govoriš istinu i da te nije briga ni za za bilo šta, ta reč može značiti bilo koga ili bilo šta. Dalje stoji. Jer ne gledaš na u lice čoveka. To je grčki idiom i znači da ne pokuša, uh, da ne, daj, ne favorizuje. Nije važno da li taj čovek potiče iz važne porodice, bogate porodice, da je vođa u vladi, kaže tačno istinu. Dalje zaključuju rekavši i učiš, istinitom, istinitim Božjim putem. Dakle, oni govore sve ove stvari i uspet sve je istina. On jeste istina, on uh, ne favorizuje nikoga od ljudi, on tačno podučava Božjem putu. Sve ove stvari su istina, ali nisu ozbiljno mislili, izbiljno mislili. Jednostavno su to rekli zašto pokušavali da mu postave zamku. Govoreći, ne brineš ti, za ovo, za pojedinca, ti, tebi je važna istina. Zašto su? Zato što su imali pitanje i mislili su da imaju pobedničku ruku sa ovim pitanjem koji su želi da postave. A šta je to bilo? Pa pogledajmo šta piše u sredini 14. stiha. Oni kažu, da li je dozvoljan? Sad, to su mislili, jer ko postavlja pitanje? Fariseji. Oni bi to označili u verskom smislu, ali herodijanci bi to označili u u smislu vlasti, u pravnom smislu. Šta on kaže? Evo pitanje. Pitanje je, da li je dozvoljeno Cezaru da, da uh, naređuje poraz? Da li je to poglašno, pogrešno ili ispravno? Da li da platimo ili ne? Njima to nije bilo ispravno, to je uh, važno. O, šta god bi on rekao, ako bi on rekao da, trebali bismo da platimo, to bi učinilo Mesiju Ješu veoma uh, nepopularnim u, m, između uh, Jevorskih naroda. On bi, oni bi se odvratili od uh, sled, njega, to jest ne bi ga sledili. Ako kaže ne, ne bi smo trebali platiti porez caru, pa tamo su herodijanci. I oni bi uh, tu poruku vratili uh, Irod rimskom, rimskoj vlasti i uhapsili ga zbog pobune i usmrtili ga za uh, vodeći druge protiv rimskog zakona. Pa su mislili da ga sada imaju u klopci. Bez obzira šta je on odgovorio, da ili ne, to će biti njegova smrt. Mislili su da imaju tu uh, savršenu ovaj, uh, kartu. Stih 15. je vrlo važna reč grčka. Reč den, što znači ali, koja znači, uh, i o ovome smo uh, mnogo govorili, Uh, on je nameravao da odgovori nešto što je u suprotnosti sa onima što su oni mislili. Ne ili ne. Ali gledajući njihovo lice i to je sad važno, 15. stil. A to znači da ovo, da oni nisu došli tražići istinu. Nisu došli želeći da imaju uh, pravi odgovor na svoje pitanje. Oni su to jednostavno radili. Zašto? Da bi izazvali nove probleme. I zato su uh, stvarno bili licemeri. Pa kaže, zašto me testirate, to jest iskušavate? Zašto me dovodite u ovu poziciju? I bilo je pogrešno prema jevrejskom zakonu, bar za fariseje, neograničeno ga ugroziti. Pa šta se dešava? Kaže u sredini 15. stiha. Dajte mi denar, da bi dinar, da bi mogao da pogledam. I donesuše k njemu i on im reče, Čija je to slika? Čiji je natpis na, na dinaru? A oni rekoše, Cezarev, 17. stih, a Jošua im reče, Cezarevo dajte Cezaru, a Bogu dajte šta je Božje. I evo ono što volim. Pogledajte kraj četvrtu stiha, to je sedamnestog četvrtine 17. stiha kaže i začudiče se, zapanjeni su bili ko? Ne ovi što su došli da pitaju, nego gužva narod. Ono što je naglašeno je da ova grupa fariseja i herodijanaca čuli su kako je odgovorio i kako je izbegao ovu osudu jevrejskog stanovništva, a i rimske vlasti, oni su bili zapanjeni. Njegovom sposobnošću da izbegne da bude zarobljen njihovom reči. Pa već smo razgovarali o tome. Ako prvo ne uspete, onda pokušate i pokušate ponovo. Krenimo dalje, šta se dalje dešava. Pa razgovarali smo o farisejima i prvosveštenicima i rodijancima, ali i o drugoj eh, političkoj eh, verskoj stranci. A ko su oni, pogledat ćemo. Da li će, uh, onda spustimo se na 18. stih i kaže, dolaze Sadukej k njemu. Sadukej su imali uh, problem sa Mesijom takođe, jer je on govorio o carstvu, a Sadukej nisu verovali u carstvo. Mesija je govorio o moći, o nadprirodnoj Božjoj moći, a Sadukej su verovali da je Bog stvorio stvari, a zatim se udaljio. Nisu verovali u carstvo, u zagrobni život i nešto nadprirodno, verovali su samo u fizičko carstvo i verovali su da je naš poziv da živimo po, poslušan život Tore, ali ne zbog bilo kakvog budućeg blagoslova, već jednostavno zato što je to bila prava stvar. Pogledajmo ponovo 17. stih, sad u kej su došli k njemu, oni koji su došli i oni nisu verovali u vaskrsenje. I zapamtite, biblijski, kada god govori o vaskrsenju, šta bi trebalo da vam padne na pamet? Carstvo. Bili su protiv carstva, ali postoji svojstveni odnos između carstva i Božije, uh, i Božije sile. I to ćemo videti za trenutak, 18. stih. I pitajući ga, rekoše, učitelj, Mojsije I to je bio njihov uh, spis, samo pet uh, Mojsijevi knjiga. Moj si nam je napisao da ako je izvesni brat umro i uzeo ženu i, od, uh, i ode bez dece, šta je važno je ovo, ako postoji muškarac koji, je, koji se venča i umre ostavljajući ženu bez dece, doslovno kaže dva puta ostavljajući ženu i ostavljajući bez dece. A ovde to znači naslednik. Sada nećemo ulaziti u to, ali postoje dve različite biblijske reči koje se koriste za odlazak ostavljajući ženu i ostavljajući je bez naslednik. Zašto je to važno? Pa o čemu mi pričamo? Vaskrsenje. Ovo je uh, sadukejski odlomak o tome kako su oni tumačili pojam Vaskrsenja. Nisu verovali u telesno Vaskrsenje i nisu verovali u carstvo koje je bilo vezano za Vaskrsenje. Videli su ovo i uh, pogledajte ponovo 19. stih. Citirali su Mojsija, Gde u Mojsejom zakonu? Gde u Mojsejom zakonu? Knjiga ponavljanog zakona 25. Rekli su da zakon kaže da ako se dogodi da brat umre i nakon mečanja a nema sina, što se onda, šta se onda događa? Kaže tada bi jedan od njegove braće trebalo da se oženi sa njom i šta da radi? Podigne naslednika 20. stiha. U ovoj ilustraciji, da bi ga zarobili, oni su rekli da je e, sedam brata bilo i prvi je uzeo ženu, umro je i nije ostavio potomstvo. Zato je prema Tori drugi uzeo nju, ali je takođe e, umro pre nego što je imao potomstvo. Treći takođe, 22. stih, a onda sedmi, Šta? Svi su prošli, svih sedmoro i niko nije ostavio seme pre nego što su umrli. I na kraju je umrla i ova žena. Evo pitanja, 23. stih, o vaskrsenju. Po drugim rečima, po tvom mišljenju Ješua, znači kada na kraju vaskrsenje bude, ko će od ovih sedam brata imati ovu ženu za svoju suprugu? Oni su mislili da su ga uhvatili jako dobro. Mislim, kome bi pripadala, ali primetite ponovo Mesijin odgovor. 24. stih rekao je, to je Šuo im kaže, zbog ovoga, e, ništa od ovog, e, to je malo čudno, rekao je, ovo pitanje teško, ali postoji i drugi razlog koji ne znate. I onda kaže, ne poznajete pisma niti Božiju silu. Pre nego što nastavim dalje, dozvolite mi da kažem, tako je napisano zato da bi pokazala odnos i vezu između Božije reči i Božije sile. A ono što kaže, pogledajmo ponovo ovaj stih 24. Zato što ne znate sve to pismo, niti Božiju silu, jer kada uh, se mrtvi uh, pokažu uskrsnu, neće se venčavati, to je studavati, nego kaže oni će biti poput anđela. Sad je ovo veliki problem za Sadukeje, okay, jer su anđeli imali ulogu da bi pomogli, radili stvari, bili su na zadatku od Boga. I o njima se piše u Svetom pismu, ali uh, sadukejima, uh, zapravo oni su to negirali. Oni su bili eretici u tom smislu da su odbacili prisustvo anđela, jer bi to pometalo njihovu teologiju. Citirali su uh, i kaže, uh, zapravo Isus kaže, poput anđela su na nebu. Biblija govori o nebu, 26. stih. Kaže, uh, niste li dakle čitali... Uh, i e, oni su citirali Mojsija, sad će on citirati Mojsija. Kaže, niste li čitali u Mojsijevom zakonu, u Mojsijevim knjigama e, o grmu? E, tada je Mojsije bio kod gorućeg grma, kako mu je Bog govorio, ja sam Bog Avramo, Bog Isakov i Bog Jakoljev. Kaže, on nije Bog mrtvih, nego Bog živih. Stoga, što ne razumeju silu Božju, istinu Božje reči, oni u veliko, šta kaže, greše. Evo istine uh, cele ove poruke. Na kraju ovog odeljka ukazuje na to da uh, Sadukeji greše zbog toga što nisu uspeli da sagledaju celo pismo Božje i da imaju teologiju, da imaju doktrinu koja je kompatibilna sa celom uh, spisom, to je sa celom rečiju, a ne samo da uzimaju delove i komade i ovi duhovni antisemitski pojedinci danas čini isto. Oni žele da uzmu stih i s toga izgrade jednu celu teologiju, doktrinu koja je istrgnuta iz konteksta pre, uh, e, propustivši da protumače u svetlu celog pisma, ne razumejući veoma važan princip i ovim ću završiti. A to je ako želite da budete mudri, svoje misli, svoje reči, svoje postupke, svoje doktrine, svoju teologiju, zasnivaćete na Božjoj reči. A jedino mesto u Božoj reči koje biste trebali naglasiti uh, jedno mesto koje se naglašava su proroci zato što je njihova svrha proroštva da dovedu do uverenja. A kada vas duh sveti uh, uveri onda se podredite i to uverenje će okrenuti Boga k vama. Proroštvo i duh pokajanja idu ruku pod ruku. A kao što i Jovan kaže, samo duhovno zasnovano pokajanje će doneti plodove, plodove carstva. Moje vreme je prošlo, hvala što ste slušali. Do sledeće nedelje kada nastavljamo dalje knjigu Evanđelja po Marku u 12. poglavlju. Thank you. Nadamo se da ćete imati koristi od današnje poruke i podeliti je sa nekim drugim. Molimo vas da nam se pridružite svake nedelje u ovo vreme na ovoj stanici za radioizdanje loveisrael.org. Opet, da saznate više o nama, posetite nas na našoj web stranici loveisrael.org. Tamo ćete naći članke i nekoliko drugih predavanja našeg učitelja, doktora Baruha. Ova učenja su u video obliku, možete ih preuzeti ili gledati u streamingu. Do sledeće nedelje, neka Gospod blagoslovi vas u našem mesiju šuji dok hodate sa njim. Šalom iz Izrela.